Tokom vikenda se slavio i 1. maj. Mi smo bili na jednoj specifičnoj proslavi i to ćemo vam prikazati sutra. Danas za vas imamo veliki intervju sa pevačicom koja je godinama bila jedna od najvećih zvezda naše muzičke scene, a onda se povukla. Mi smo se zapitali gde je i šta radi Mira Kosovka, dama koja danas slavi rođendan. Sećate li se pevačice duge crne kose i raskošnih lokni? Sećate li se glasa koji se pamtio i njenih pesama uz koje su mnogi patili, osvajali, zavodili? Sećate li se Mire Kosovke? Najviše volim da sedim ovde i na Savi. Tako da ste dobrodošli u moju ulicu i moje društvo ovde. Harmoničan život u Đakovici prekinuo je rat, a rat je sa sobom doneo i porodične tragedije. Meni se desilo nešto što je mnogima se desilo u ratu. Rat je najodvratnija stvar što se može desiti jednom narodu, a nekako nas stavimo celu kroz istoriju, neću da ulazim u tu temu, ali nije dobro, nikako. Jer novac ne čini sreću, to sam shvatila. Eno, kuća prazna, pusta. I šta mi vredi ta kuća koja je bila među najljepšim kućama u Đakovici ili moga brata kuća koja je još uvek uzurpirana, znači živi neko drugi, na njegovu muku živi neko drugi. Ne išao rat i proguta sve i kada nisi ni postojao pre toga i onda ti sve uspomine, sve ti neko tuđi oduzme i još se pravi lud. To najviše boli, ali Božo me sreće, ja uvek sam imala, imam to pozitivno to u sebi da uvek mislim danas je danas, a sutra je novi dan i jednog dana će morati da dođe, da vidi i gde je moja dragica i da izađe iz kuća i da bude drugačije. Jeli, ja mislim da onaj koji uvek sam govorila onako kako ga seješ, tako ćeš ga poželjeti, tako da svakoga čeka sudbina onog što si radio. Brat Miće i majka Dragica stradali su na Kosovu. Brat 1981. pod nerazjašnjenim okolnostima. Majka 18 godina kasnije. Njeno telo nikada nije pronađeno. Najviše su i žalili moju majku, ali bila jako dobar komšija i na kraju završila kako je završila, ali ja sam ta osoba koja će kad tad da sazna, makar da je nađem. Ali neće pričam, rekao sam tužne teme, više ću da pričam, samo moja definicija je koliko god je teško, uvek kaži, ima goreg. Ne daj Bože, sam ostala bez jednog brata, pa njihova deca, pa ovo, pa da su, nekome se ugasi kuća. U rodnoj Đakovici nije bilo od 1999. godine. Šta ću da odem iz, to ne, niti si mogu do skora, ali sad, ono, odeš, ali moraš, mora da te što su uzurpirali, na primjer, Draganovu kuću, moga brata, Mićana, on ima tako dva imena. Bukvalno je bila potpuno nova kuća i njemu je bila baš teška, porodična kuća, ali nekako šta znam, to je sve materijalne, samo kažem, sve bi dala samo da se Dragica vrati, ali pošto ne može, onda materijalne stvari su materijalne stvari. Muzičku karijeru počela je 1986. Tada se rodila Mira Kosovka, koju je kumovala Marina Tucaković. Malo sam bila kao, što tako, zašto ne bi bila Mirjana Petričević? Pa to ti je mnogo dugačko, kao da si Meksikanka, ko će da zapamti Mirjana Petričević? I onda kao Mira Kosovka, pomoći to vreme i nije bilo simpatično da budeš, da se deklarišeš kao ja sam Kosovka ili ovo ono. To se odmah predonovrenje baš i nije bilo simpatično, ali sam prihvatila, ovi ovde su me čak izvali, jesi Kosovka zbog kose, jeli nije važno da kakav si čovjek, važno da si dobar čovjek. Tako da veze oni s mozgom nisu imali, koji većina danas, ko odakle potiče i ko je šta je. Što u principu i ne mora da zna i trebaju mladi naraštaj da idu napred, a ne da razmišljaju šta je bilo i kako je bilo. Gde sam došao, tu sam odradila se posao maestralno i uvek da bude publika zadovoljna, uvek je bilo to u prvom planu. Eto što sam ja nosila dugačko, što je ponekad nekim smetalo što nosim dugačko suknju, na primjer gazdama ili direktorima hotela, to što mi je zanimalo, to sam ja i kraj. Muziku je ostavila iza sebe onda kada je preminuo njen brat blizanac.
ne mogu da se vratim muzici zato što zbog mog brata blizanca tu mi se nešto desilo u duši, da jednostavno sam izgubila želju da pevanjem. Dobro, što je naravno normalno, ali to je prevelika bol, to je bilo previše. Ali mi je ujedno sad da se vraćam, kako jeste stanje, ima ih previše. Drugo, ova korona, ne znam da će moći da radi ovi što su jadni, što žive od toga. Ja sam sebi obezbedila život da budem normalno, da živim normalno, da sam mirna i da sam našla neki svoj mir. Iza sebe ima dva braka i kako kaže, svaki put kada je odlazila, želela je da to bude čistog obraza. Što da žalim, ne su živi zdravi, oni su živi ljudi, dobro živi, mislim, zdravi su. Čula bi da su vaš, naravno da je mnogo lepo kad voliš. A ja sam nisam u godinama da bi se sad nešto zaljubljivala ili nešto, maj, ne, ali bilo je lepo. Nedavno je govorila o Džeju, Aci Lukasu i Saši Popoviću. Međutim, kako kaže, mediji su pogrešno preneli njene reči. Baš mi je bilo krivo i pritom naslov kao oni se, njih dvojica se drogiraju. Wow, majke ti. Okej, okay, Lukas kao Lukas, on zna šta ja mogu da kažem, šta ne mogu da kažem. Drugo, njega baš i briga. A što mi diraš mrtvog druga, zabog? Mislim, a pritom nisam uopšte pomenula imena. Kapiraš? Nisam uopšte rekla ko šta. To je van pameti i to me najviše zabavilo. Ovo za Popovića i za Lukasa, živi smo tu i oni znaju mene, ali nemoj da mi diraš mrtvog druga. Mislim, kod mene Popovića ne zna. On zna da mu kažem grdo grdni, ali da mu kažem tako, na tu, tako nešto. Prvo, nije moja reč. Nije moja reč to. Ja neću ni da izgovorim tu reč. Odvratno mi je. Ču. To govore ovi Šapčani i okolina, taj deo, tako, taj žargon govore, ne ja. A drugo, rekla sam da je voleo, pričala se o ono, jeste bilo, sa šta je radio Popović? I grdo grdni je bio, ali voleo je ovu, Zlatu je voleo i to je bila velika ljubav, što je, s njegove strane, ništa, to je lepo. Ili Lepa i Vera Matović, one vole da pevaju, vole da se snimaju, vole ovo ono, a šta će im to više? Ako ja ne pevam, one vole da pevaju i ja sam to rekao da žene, one me pitali, kao, šta misliš o tome? Što da mislim, rekao, žene, one ne bi znali da funkcionišu bez mikrofona. I dok god budu mogla, neće da pevaju zato što ih znam. Život Mire Kosovke je poput scenarije za hollywoodski film. Zato gospođa Petričević nikada ne pravi planove. Imam li pravo da uživam, ja malo u životu. Malo opušteno onako, da me baš briga za sve. Pa ja sam bojemčina u duši, tako da na savi sam ono. Neku ribu da imamo ispred nas. Neko misliš, lepo belo vino. Misliš na šarana. Šarana, belo vino. Pa misliš svašta li riba, razumeš? A sledeći put vidimo se na Savi.